got some business to take care of. See you later. Alligator. See you later, alligator. Kako je luda ova Ada. Dobrodošli prijatelji u Resident Evil 4 na LN kanalu. The Lot of Women. Baš je luda. E, Salazar je gino. To je, ubili smo ga. Salazar is dead. Yes, it seems that way. Sadler, why don't you give up and let Ashley go home? Perhaps you are disillusioned with overconfidence, just because you killed my small-time subordinate. Sadler, you're small-time. Oh. Rive in my cage of torment, my friend. I ostao još Sadler. Naravno, ako ste pratili, znate da je Sadler pričao sa jednim likom koji se zove Krauser. I on ima isto, inače on je bio Leonov partner, ako se ne varam, u nekoj igri. I da, ja mislim da jeste to bio Leonov partner, ali to je neka igra za PS ili Wii, ili za Wii, brate, nisam ja siguran. Uglavnom, oni se dobro poznaju. Ovdje inače igraš i sa Adom baš u ovom delu. Kao što sam rekao u prošloj epizodi, sad postaje igra, barem po meni, da postaje malo čudnija. Zašto? Pa, vidjet ćete posle. Ovako, našli smo novi kristal, Emerald. Samo ga ovdje nalaziš, to je prvi put ga ovdje nalaziš, čujemo Ashley. I kao što sam rekao, igra postaje sad dosta čudna, da bude čudnija. Nisam siguran da li ti možda izbjegavaš ovaj searchlight, ali ja mislim da ne. I imat ćemo novog neprijatelja ovdje, prijatelji. Ajde da provam da izbjegavam searchlight, nikad nisam uspeo, ja mislim da to ni ne može. Pa da, ne može. Koliko vidite, imaju sada novu opremu, imaju taser, imaju ovaj Morningstar, ili kako se to na našem zove, nemam pojma. Dobro, Morningstar su imali i onda, ali što je najluđe, imaju i puške, brate. Znači, ovi zombi su dosta pametni nego oni ostali, pošto ovi koriste puške. I kao što sam rekao, imamo novog neprijatelja, pa nekog tenka kao. Eve ga. Šta, tvoje? Ne, jedno samo. On je mnogo opasan. On je mnogo opasan. Aj, nešto koristim snaj... ovaj... Kad ga headaš, on gubi kapu, koliko vidite. I sa malo jačom puškom možete da ga ometate, znači ono, vidite da skloni ovaj mitraljez. I zato preporučujem da koriste snajp ili magnum. Bolje snajp. Peti metak, brate, ovo bio, ili šesti. What the fuck, koliko si ti izdrži, ej. Nemoguće da si ti toliko izdržljiv čovjek. Znači, koliko vidite, stvarno nije naivan. Mnogo je jak. Koliko para? 15, ja sam mislio da 10.000. Wow! Ajde da koristim jednu, brate, svakako imamo puno fleški. Sa fleškom ubiješ ovog parazita, znači, odmah. Ne znam zašto, koja je tu fora. Ali eto, odmah gine.
I ovi su dosta opasni nego obični zombi, jel su... mi se čini. Oh shit! Kako sam ovo uspio, ja nemam pojma. Znači ono, mnogo su zajebani. Brate, mnogo brzo. Šteta što ovde, gde si? Šteta što u ovoj igri ne možeš da uzmeš taser. U Resident Evil 5 si mogao da imaš taser. Taser je inače mnogo cool stvar, mnogo njih ne koriste taser, ali meni se mnogo sviđa taser u Resident Evil 5. Jebote, koliko vas imaju ovo? Okej, fleška. Možda sam i zato čuo fleške, brate, za ovu situaciju ovde. Neko ima luk, crossbow, ali ne znam gde je. Gore? Ne znam. Svakako i mora da idemo gore, jer tu imamo kao neku malu slagalicu. I ono, brate, kode nemaš municije, onda si ga stvarno nadrljio. Magnum, to. Hajde reloadamo ovdje. 3 metaka samo, jujujujuju. A dobro, igram na professional, ja mislim kada igraš na normal, onda mislim da dobiješ i 5 metaka, ali nisam 100% siguran. O, pogrešna strana, brate, ovo mnogo sporo ide, mnogo sporo. To su namjerno radili da bi eto digli strah u tebi, ako znate šta mislim. Ja mislim da ovo okej ovako. Ako ne, onda ćemo doći još jednom ovamo. Naravno da ti mene moraš da pogodiš. Oprem, koliko vas je? Da sam gubio nešto. Ono, brate, kažem vam, TMP je ono, mnogo dobro oružje. Da nije bio još jedan? Izgleda jeste, ali... Ne znam gde, evo ga. Nema ništa. Ništa, idemo gore da namestimo ovaj laser. Da bi ja samo znao gde su stepenice. WTF, za nisu ovdje bile stepenice. Ok, ima biljka ovdje, nice. O, čorav sam, tamo su, brate. Ovako. Sad što imam da sam ono tamo lepo postavio, čekaj malo. A gde mi je laser? Ah, što sam glup. Ja mislim da on baš i mora da gleda u ovo. Vidite ovu špicu tamo, sredine. Ja mislim da ti je to kao ovaj, pa nisam, brate. Znači baš da vidim da li je to kao nisam kad upalim laser. Okej, jel sam to lepo namestio? Ne, nikako nisam lepo namestio. Ali ono jeste kao, pa ono, neka vrsta nišana. Da vidimo da li ima ovdje nešto unutra. O da, ima TMP. Baš to što koristimo. 182 metaka. For the win. Ima likovi, brate, koji prolaze ovu igru samo s nožem, brate. Da, znači kao, dobro, nije, brate. U stvari jeste? Ne, nije. Nije ovo ništa, brate. O bože. Ovo je ovako ok, samo malo, brate, u sredini je tako. A sam ga promašio. Onaj drugi laser sada moramo da namestimo da bi on svetleo u ono tamo staklo ili šta je.
E, ovako, baš sam ga promašio, čoveče. To je to. Načelno, kao što sam rekao, sada počinje da bude ono, pa ne znam, brate, neću da kažem bez veze, igra je fenomenalna, ali dosta čudno, brate, da zombi imaju puške. Ajde ono dinamit i to, ali brate, kada zombi zna da koristi dinamit i zna da koristi sikire i to sve, zašto ne bi znao da koristi pušku, ono, zar ne? Tako da, baš sad znam, ono, jel, puno ljudi, puno ljudi su se bunili u Resident Evil 6. Svaki zombi, brate, koristi neku pušku. Ono, nije više zombie game, nego, ono, shooter. Aj, dobro, brate, Resident Evil 4 ti je zombie, survival, horror, shooter, tako nešto. Ja nemam ništa protiv, brate, da zombi imaju puške. Mislim, ono, ne to. Hoćeš li više? Thank you very much, idi kupi sladoled. Ha, ne možeš, nemaš glavu. Čime ćeš da ližeš, dupetom? Ovako. Gde mi moramo, ovuda dole ili gore? A, izgleda moramo gore. Ajde da provjeravamo šta ima dole onda još. Ne, odavde sam došao, da, tamo su laseri. Ovde sam teo da vidim šta ima. Ništa. Really? Okej, ljudi, idemo dalje. Ovaj malo izgleda kao Krauser, zar ne? Muše, ko je Krauser? Pa, sad ćeš da vidiš. To jest, ne sad, ali ono. U toku ovog LP-a. A ja mislim da svako zna ko je Krauser. Ovde dole smo bili, dosta čudno da ne rade laseri, to jest da ne radi laser. Izgleda da ga neko ugasio ili nestala struja, mada je to nemoguće, jer ovde ima svetla. E, da, i novi zombiči, brate, znači ono, ba, nisu, ono, manje više, imaju tu masku. I ne možeš da ih pucaš u glavu. U stvari može? O! Ipak može. Zašto sam se, ja zajebio, što sam rekao da ne može da ih pucaš u glavu. Ali koliko vidite, ovi su, ono, dosta jači. Dobro, ovo je samo gas maska, brate, tako da, ja sam mislio da ovo šlem neki. To jest ono, metalna neka maska, face mask, tako nešto. Ovo je gas maska, ovdje sam nešto vidio. A, emerald. Ok, ovdje imamo secret. A, mnogo ne znaju kako stići do tu unutra, pa mnogo prosta stvar. Wow! Jeste ga videli? Wow! Zinao sam, brate, znači zinao sam. Svaka mu čast. Svaka mu čast, brate, koje saradnje ste videli. Inače bi odmah morao da giram kad me ovaj pogodi sa Rocket Launcher. Ne bi bilo pardona tu. Ne bi ja dao, brate, ono, da... Mislim, tako bi programisao igru da odmah gineš kad te neko pogodi sa Rocket Launcher. To je, ono, mislim da je logično. Koliko god da si oklopljen, znači ono, ne možeš ti da preživiš ovu eksploziju. Ali okej, cool stvar, znači, mnogo su dobro saradili. Zašto sam ja uvijek mislio da ti njih ne možeš da pucaš u glavu? Ili ima još neki sličan ovakav kojeg ne možeš pucati u glavu? Pa moguće. Znači, ovaj secret jednostavno uništavaš bure, ja sam ga malo pre tražio na pogrešnom mestu.
I tako stigneš do, pa ovog kovčega ovde, do česta. I tu se nalazi cica maca i njoj, koliko vidite, možete da ubacite pa neke kristale. Ja mislim da imamo sve. U stvari ne, to su opet posebne kristale. Da, to su posebne kristale koje mi još nemamo. Da, to nisu ovi, ne. Znam kako izgleda, sad sam se setio, to su kao neki okrugli. Kao što je otprilike ovaj emerald, znači tako nešto, tako slično izgledaju. Ovako, da imam stanje sa inventarom, pa imamo, brate, imamo puno rakete, baš sam ja rakete, imamo puno granate, imamo municije, koliko hoćeš. Imamo crvenu biljku, nice, možemo da kombinujemo. Da napravimo mesta, jer smo totalno puni. Ovako, imamo tri ovih miksovanih biljaka. Što nije loše. I like it. Ovaj me mnogo iznenadio. Jeste videli šta je radio, brate? Znači, odlete od tamo i pucao me, brate. Znači, vidi ga. Uop, kako je brz čovjek. A nije ovaj bio! Nije ovaj bio, okej! Okay. Oh shit! Bege, bege, bege odavde, bege odavde. Bacaju dinamit. Neka oni dolaze. Kojih šiša. Valjda neće da me pogodiš ovdje, neće. Brate, ala spamuju. Vidio sam bure tamo, ali ne mogu da ga... Ili? Mogu, nice. Nisam sigurno da probam nešto, ali ja mislim da su razmišljali o tome. A, ako mene može, brate, što ja ne bi mogo? Da, može, brate. Ne, da me pogodiš više, molim te. Imamo još jedan sprej. Aj, nema veze, teo sam sa snajpom da iskidam, ali... Ti dok nanišaniš sa snajpom... Ovako, prvi gotov, ovaj lik sa dinamitom. Ja mislim da su oni u stanju po dve strele da ispucaju. Da, ovog definitivno ne možeš da pucaš u glavu, znači na ovaj šlem sam ja mislio. Znači uzalu da probaš uopšte da ga pucaš u glavu, jer nemaš šanse, niti sa snajpom nemaš čak da ga skidaš. Što je malo nelogično, ali ajde, nema veze. Ipak nećemo da psujemo igru, pošto mi svi volimo ovu igru. Oh! Iza mene. Ha, i to sa dinamitom, e! Begaj! Shit, nemam gde da begam, ovo je skače. Nisam imao gde da begam. Shit! Čuo sam ga. To sam inače teo da radim, ali nisam imao vremena. Jedan metak mi je ostao još, jedan kao ni jedan. Ako, koristit ćemo malo... ...šotku. Vidi, hladno su preživjeli, pa kažem, oni su dosta, dosta jači nego obični zombi. I like it. Ovako, eksekutiranje. Ovo je ladno preživio. Ne znam koja fora tu, brate, ponekad i ovi što imaju crvene oči, nekada im ni ne izlazi taj parazit iz glave. Pa eto, nekada da. Znači, ovaj isto ima crvene oči. A možda su se mislili proizvodači, brate, da ne spamuju toliko ovih likova. Gde si krenuo? O, tamo su biljke. Hladno, tri šota u glavi i jedan šot s puškom u telo, brate. Je izdrživ. Znači, ne verovati. Ne verovati. Ovo je za ne verovati.
Ne znam šta mi dame, brate, ono, raspričao sam se kao vodopad. Već ono, mi neko pisao, brate, u komentarima, Languša previše priča. Pa onda gledaj No Commentary kanal, alo! Šalim se, nemamo da gledaš No Commentary kanal. Ovako, ajmo malo da uredimo inventory. Da nam izgleda lepo. E, da bi ja tako uredio svoj desktop, ja bi bio najsrećniji čovjek na svetu. Ovako. Ajde, to ćemo zajedno za čas da uredimo. Da ne bi ja morao to da ubrzam, jer verovatno ću da zaboravim. Neverovatno, prijatelji, koliko mi granate imamo, znači 2, 4, 6, 12, 18, 9, 20 granate, what the fuck, jel ste ikada videli toliko granate, brate, wow. Što mi se ne sviđa, ali ono, okej, stvar je kada gineš, kada sada složiš inventory kao ja i gineš, onda ti naravno sve opet tako kako je i bilo, pre slaganja. I to je ono što ne volim, ali dobro, ono, jbg. Neko mi je pisao da bi bilo lepo da ova igra ima quick save i quick load. Pa, brate, šta znam, ne bi voleo to. Mislim, u nekim open world igrama, u nekim velikim igrama je to ok. Ali, ovde, ne znam, ne bi mi se svidalo to iskreno. Ovde možda koristimo snajp, a mada malo municije imamo za njega. U stvari imamo, ono, za skoro svako oružje malo municije, ono i tamo sa... Ajoj! On je tamo s lukom, čeka. Ali... Neće da dočeka. Ja mislim da on čak i nešto dropao. Možda i nije. Ono, ne možemo da pokupimo. E, ovako, prijatelji. Verovali ili ne, ali tek smo stigli, znači, malo više od pola. Znači, dosta malo više od pola. Neverovatno koliko dugo traje ova igra. Ja prvi put kad sam igrao ovu igru, ja ono, nisam mogao jednostavno da verujem, brate, koliko ova igra traje, inače. Naravno, ti sada možeš ono da preletiš igru, da ne ubiješ sve zombije. Isto će trajati dosta dugo. Ali ako igraš kao ja, ono, ubiješ sve zombije, pokupiš ovaj stvari, onda dosta, šta je ovo? A, znam. I da, imat ćemo opet novih zombija. Ne, seri da si preživeo. O bože. Odšli crči više. Imaćemo novog zombija ovde. I ovde inače ne dobiješ pušku, municiju, okej. Ja sam mislio da ipak ovde dobiješ pušku neku. A da, brate, ja sam to promenio, brate, zamenio sa kojom igrom, Resident Evil 5, da tamo, brate, dobiješ te puške u kuferu. Da, puške kupioš kod handlera, inače. Ni on nema sve puške, znači kada igraš novu igru, ne plus, nego ono, novu igru, ni on nema nove puške. Za sve koji se plaše jumpscare-a, zatvorite oči. Znao sam da će mi izaći i opet me pogodi, je. Opet me uhvatio. Inače sam uvek zaboravio na njega, znači uvek sam skakao sa stolice. Šta sam teo da pričam? Da, inače ono, ne dobiješ sve puške od handlera, nego ono sa vremenom. Šta take? O, vidi, granata od unutra. Pon, uvek nešto novo provaljuješ.
Vidio kako dobro detalj. Ono za komarci, za muve. Ono pao svetlo. Ok, prijatelji, idemo dalje. Kao što sam rekao, imat ćemo novog neprijatelja i mislim da ćemo ga možda sad videti? Da, sad. Mašina velika, ali nije on toliko jak, brate. Znači on isto gubi head, kad ga pucaš sa snajpom, veoma brzo gubi head. Ali su dosta opasni kada ih promaš. Čujemo Ashley. Ovdje imamo još jednog, čujem ga kako dišla, nisam siguran gde je. Pica izla. Evo ga. Da li tebe mogu da zajebem? O, vidi ga, još jedan tamo. A ja mislim da možeš da ga pucaš odavde. Samo malo loš ugao. Da li će ovo paliti? Neće. Ovaj prvo da me pucao tamo. Neću previše da mu se približavam, ja nemam toliko vremena. Da! Nišanim! Kako? Ubio me! Really? Koliko helta sam imao, nisam ni gledao na to. Je li ono stavljeno te one hitu ili šta? Ja mislim da sam imao puno helta, čoveče. Okej, kako god, nismo daleko, brate, znači tu smo odmah. Ali eto, koliko vidite, mnogo je brzo za njegovu veličinu. Mnogo je agilan. I ovdje dole se nalazi neki secret, nisam ja siguran, ovaj me nije primetio, hladno. Da, oni, brate, znaju da pucaju po dve strele. Odjednom. Mislim, ne odjednom, ali ono, brate. Nakon kratkog vremena. Oh shit, iza mene. Šotka na daleko ni nije baš najbolja. Mislim, ono isto pravi štete, ali... Bolje kada su blizu. Mislim ono. To je jasno. Znate da sam u nekoj epizodi rekao šteta što ima samo 4 vrsta zombija. A to je ona žena. Ona baba žena. Ona iz brkovima, malo debiljuckasti. I deda. A ipak ih ima više, brate, tek sada se pojavljaju. E, baš ovo nam treba za onu mačku koju smo našli onda, ili malo pre. Evo, samo vas vrbi me nos. Baš nam ovo treba. A koliko vidite, nijedan secreta nisam za sada prodao, pošto sam baš hteo da vidim koliko secreta ima u komplet igri, mada sam sigurno propustio tu i tamo neki secret, ali ono, jeba ga. Možeš ih naravno sve pokupiti veoma lako, jer imaš kod handlera da kupiš treasure mapu, znači mapu blaga. I po toj mapi, ono ti, mislim ono, kada otvoriš inventory, stoji ti svaki secret, ono, ali mi smo ovde za sada svaki našli, tamo još nismo mogli da idemo. Sve što je crveno tu još nismo istražili, tu još nismo bili. Tako da taj secret nismo još mogli da pokupimo. Ali vidi, brate, on meni nacrta na mapi, jako nisam kupio treasure. Pa da, naravno, brate, znate zašto? Zato što igram novu igru plus i kupio sam pre toga treasure mapu i ono, save-ova sam i ono, igramo novu igru plus i zato je to ostalo od prošlog puta. Tako da sad mi je sve jasno. Cigle! Kako dobro. A da, vidi ovdje, baš ono sve od cigle napravljeno. Cool. E ovako, da vidimo da li je Ashley tu, pošto je čujemo. Ali da li ćemo je vidjeti ovdje? Ashley. Oh shit, šta li će da ju radi?
To nikad neću da saznamo. Ali brate, ako ćemo iskreno, amateri, ako ćemo iskreno, oni uopšte ni nisu zombi. Oni su više, pa ne znam, neka mutacija, brate, znači nisu oni čisti zombi, jel, ono, kao čisti zombi, ono, nisu, ono, ono su prljavi zombi, oni su čisti. Znači, ono, znate šta mislim, čist zombi kao mozak mu isključ, znači ne razmišlja, ono, Walking Dead i tako to. E, vidi ovo, Ashley, ali u originalnom odelu. I ovi ipak, pa ni nisu zombi, brate, ona, ono su mutacije, brate, znači taj virus, kako se zove, Los Plagas. I ipak imaju, znači, deo mozga valjda preživljava, barem bi to pisalo u tim tekstovima, ako se ne varam. Znači, to nisu, ono, čisti zombi. Nego samo mutacija. Jel, sam se pitao, brate, kako zombi može ono da drži pušku ili nešto drugo, ponos, sad sam se tek setio. Da to uopšte nisu zombi. Kao što su u prvom, drugom delu, trećem delu, znači to su, ono, čisti zombi, pravi zombi. Oni, brate, samo su digli ruke i ono, i ono, znali da grickaju na tebe. I ono, to su ti čisti zombi. A ovo je mutacija. Manguše, previše pričaš. Mani me bre! Ovako, gde moramo?